Evo vidimo sada i našeg Veljka Aleksića. Veljko Aleksić je rođen 12. decembra 2001. godine. Trenira u Fight Companyu, treneri Savo Lazić i Vaso Bakočević. Inače, student je informacionih tehnologija na univerzitetu Nikola Tesla. Počeo je da trenira 2018. godine. Višestruki je šampion Srbije. Najznačajniji trenutak u svojoj karijeri je izdvojio baš poraz od svog današnjeg protivnika Ramzana Gitinova. To se desilo 22. septembra u Beogradu, kada je bio susret reprezentacija Bahreina i Srbije. Dakle, taj jedini poraz našem Aleksiću naneo je baš borac koji sad upravo kreće ka oktagonu. U pitanju je najbolje rangirani borac na svetu, drugoplasirani iza njega, čak tri puta manje ima bodova. Dakle, 2017. godine srebrne medalje na šampionatu Afrike, 2019. godine osvojio evropski šampionat, 2019. srebrne medalje na azijskom šampionatu, 2019. osvojio je svetsko prvenstvo, osvojio je prvenstvo Okeanije, osvojio je prvenstvo Evrope 2021. osvojio je Zlatni kup 2022. i osvojio je Azijske igre 2022. godine. Dame i gospodo, najveće ime svetskog MMA amaterskog, Ramzan Gitinov, Bahrein, crveni ugao, Veljko Aleksić, Srbija plavi. Veliki izazov, velika motivacija za Veljka, to je sigurno, i da se revanšira za poraz koji mu je naneo Gitinov, a i, naravno, ulazak u finale. Svaku trenutku očekujemo da počne meč. Publika navija za našeg Veljka, tamo i zastava. Veljko Aleksić je odmah pored srpske zastave. Uzavrela je atmosfera sada u beogradskoj Štark areni. Svi navijaju za našeg Veljka Aleksića i meč je počeo. Veljko vrši malo pritisak Gitinovu, tera ga ka žici. Cima ga, prvi kik. Gitinov kao da polako spušta težište i priprema neku kontru na Veljko udarac da se spusti dole i potone, ali vidjet ćemo. Zato što je fokusiran na držanje. Pogodi ga, tako staje straš jugo. Možeš da nađeš jugo. Ispituje još uvek jedan drugog. Odlično sada. Nagni se na... Niski low kick našeg Aleksića, vodi računa Veljko, naravno, o eksplozivnim ulazcima Gitinova. Ovaj aperkat je bio jako blizu. Čujemo i savete Save, gde mu govori da spušti težište ka napred i da... Krenuje Gitinov sada single leg. Svi smo očekivali ovakav početak Gitinova, da će odmah krenuti da borbu prevede u parter. Završavaju sada u butterflyu. Veljko sada ili pokušati da ga okrene ili da zatvori gard. Vidimo sada da mu je zaključao tu desnu ruku i da pokušava da provuče svoju nogu i da vrati poziciju zatvoreni gard. Gitinov ima dobru kontrolu. Ovo je definitivno njegovo najjače oružije. Parter kontrola i nanošenje štete. Jako lepo kontroliše Ramzan Gitinov ovde. Aleksić iz polugarda, međutim i Aleksić radi upravo ono što bi trebao da radi. Na desnom je kuku, jako je aktivan sa leđa. Ukoliko uspe da provuče ovu desnu nogu, može ozbiljno da zapreti Gitinovu. Njima sada, evo, vraća ga u gard. Odlično, Veljko. Odguraju ga rukama i podiže kukove, sada ga u žicu. Evo dobra prilika za ustajanje. Vraća ga nazad Gitinova. Vraća ga u parter. Zavukao je, kao što vidimo, levu nogu. Imamo nešto više od 40 sekundi do kraja. U formalnu poziciju Ramzana Gitinova. Ali ovde mu je nezgodno zbog žice da upućuje neku štetu i udarce. Opet Veljko da sada koristi fenomenalnu žicu da bi se okrenuo. Da li je osajd? Da, delo je osajd kontrole iz ovog ugla. Malo je nezakon... Ne, ipak polugard. Polugard. Pokušava da mu neutrališe Ramzan.
donju ruku, ali nije uspeo. Telo, telo, glava. Udarci Ramzana Gitinova. Videli smo dosta oprezan početak. Onaj aperkat Veljka Aleksića mogao je da promeni ceo tok meča, ali nije se desio. Da, nažalost nije seo udarac gde je trebao i gde smo svi želeli. A opet Gitinov radi ono što najbolje radi i zbog čega je broj jedan u svetu. Fenomenalan ulazak, fenomenalno rušenje i odlična kontrola. Ali ono što je jako bitno, što mi se sviđa, da na Veljkovom licu i nema znake umora i čini mi se da je mnogo svežiji nego Gitinov kada ih sada pogledamo ovako oba dvojicu. Da, i meni tako deluje. I sledeća runda, naravno, ponovo počinje iz stojećeg stava. Videli smo da se Veljko jako komotno osjeća udaračkim izmenama protiv najboljeg svetskog borca i nadam se će ovoga puta malo bolje naštimati nišan i da će neki od udaraca naći metu. Svi se to nadamo i evo smo strpljeni, čekamo početak druge runde. Nesumljivo je da je Savo sada Veljku savjetovao najbolju stvar koju treba da uradi. Sada ćemo vidjeti, evo počela je druga runda. Odličan prednji zadnji. High kick Aleksića. Glavu, neki front, slobo. Front u glavu, to je savjet Save Lazića. Gledaj ga, gdje je. Samo treba da pripazi na to eksplozivno rušenje koje Gitinov ima. Odličan sada kal kick. Sada pogađa zadnji. Svakog sekunda sada može Gitinov da uđe, pošto se evidentno ne osjeća sigurno u stand-upu što je radi. Evo sada klinč i body lock u žicu. Jako važan trenutak ako uspe Aleksić da ostane na nogama. Još jedno rušenje za Gitinova. Pokušava sada da stavi koleno na stomak, s time da osigura bolju poziciju, da napravi možda krucefiks, ali mu Veljko to ne dozvoljava. Sada pokušaje prelaska u full mount. Full mount pozicija. Još uvek ne da to Veljko, sada će vratno ići u žicu i pokušati možda da da leđa da bi izašao iz ove pozicije. Sada vidimo kako Gitinov hvata hvatom 2 na 1 Veljkovu ruku i povlači je da bi imao bolju kontrolu. Pokušava da ubaci tu i nogu da bi osigurao što bolju poziciju. Ali odlično, Veljko sada ustaje. Treba samo da pripaji sada na novo rušenje. Dobar skrembol i sada se nalazi u zatvorenom gardu. Veliku, veliku podršku Veljko dobija sada sa tribina. Odlično. Veljko Aleksić se fantastično kreće u parteru. Nažalost, Gitinov ima izuzetno dobru kontrolu. Vidimo ovde toliko je detalja koje Ramzan Gitinov radi kako bi kontrolisao Veljka Aleksića da je gotovo nemoguće ispratiti sve. Nadam se samo da će ovo Gitinova da iscrpi prilikom ulaska u treću rundu i da će Veljko Aleksić uspeti da zadrži borbu na nogama što je duže moguće. Evo vidimo full mount pozicija ovde, Gitinov jako opasan, ali Aleksić je aktivan sve vreme i otežava Gitinovu da uputi neki od ovih snažnih udaraca. Da, vidimo 20 sekundi do kraja, odlične tranzicije Veljka. Slažem se sa tobom, mislim da ulaskom u treću rundu Gitinov će sigurno biti dosta umoran. Neće moći ovolikim tempom da forsira i da tera Veljka na bezazlene situacije. Evo, kraj treće runde. Videli smo pokušaj u ground and pound od strane Gitinova. Dosta toga je završilo po gardu. Dobro kretanje našeg Aleksića, dobra odbrana, mogu slobodno da kažem, ali Gitinov neumoljiv uzima i ovu rundu. Ono što svi želimo i čemu se svi nadamo, to je neki laki punč, da prođe neki udarac Veljka Aleksića, da napravi čudo. Da, jasno je, Ramzan Gitinov je favorit broj 1 za osvajanje medalje u ovoj kategoriji, ali Aleksić
do sada zaista jako lepo radi. Videli smo da je udaranju mnogo bolje od prvorangiranog svetskog borca. Videli smo da bahreinski borac i tekako respektuje udaranje Veljka Aleksića. A vidimo i da postoje određeni problemi sa licem. Borac iz Bahreina, videli smo da je malo prekasno pokušao neki hematom da sanira. Prve dve runde čisto dobio, ali Aleksić je svesan da u ovoj rundi mora da uradi nešto. Nadam se će još agresivnije, sa još više poverenja ući u udaračke izmene i tu tražiti svoju šansu za prekid. Slažem se u potpunosti sa tobom, Draško. Nezgodno je jako izbeći ova eksplozivna jaka rušenja koje Gitinov upućuje, ali Veljko, nažalost, u ovoj rundi mora da rizikuje i da ide na sve ili ništa. Kao što vidimo, Aleksić uvek kada počne meč osvoji sredinu kaveza. Evo sada niski single leg. Odlično. Odlično je sada ušao Gitinov i nažalost je opet spustio Veljka dole. Kojom brzinom samo reaguje Ramzan Gitinov, ovo je neverovatno. Svi znamo kakva je eksplozivnost potrebna za taj niski single leg. Sada evo vidimo opet Gitinovo u full mountu. Veljko pokušava da iskoristi kavez i da se odgurne i da izađe iz ove bezazlene situacije i uspeo je. Da, za sada puna dominacija Gitinova, međutim moramo još jednom da pomenemo selekcija Bahreina. Iako je ovo amaterski MMA, žive, treniraju, imaju sve ostale uslove kao da su ne bilo kakvi profesionalci, nego profesionalci na samom vrhu ovog sporta. Sa druge strane imamo Veljka Aleksića koji je fantastično pripremljen i pored činjenice da ovaj sport nije njemu apsolutno nikakav izvor prihoda, da se radi o momku koji je student. Tako da pokazali smo da imamo fantastičnu školu MMA, da možemo da se nosimo sa najboljom svetskom selekcijom, jer ovde Gitinov jeste bio bolji, ali bolje samo u jednom segmentu MMA. U udaranju smo videli da je prednost potpuno na strani našeg borca. Da, slažem se sa tobom, definitivno Bahrein je reprezentacija sačinjena od dagestanskih boraca koji su u vrhu svetskog MMA u svim vodećim svetskim organizacijama. I ovo su momci koji mogu lagano da rade profesionalne mečeve, ali su izabrali ovo zbog, naravno, finansijske situacije koje im pruža Bahrein. A sada smo vidjeli jedno isto izuzetno rušenje Gitinova. Veljko je pružio sve od sebe, nije izneverio nikog. Naravno, vidimo, Veljko se dalje ne predaje. Jako se lepo i dalje kreće, kontrira nove napade Gitinova. Nijednog momenta se Veljko ne predaje. Malo je vremena, nažalost, da izvuče neko čudo odavde, iako bih to jako voleo. Ali podsjećamo, Veljko Aleksić, kada bi se nalazio, kada bi imao uslove koje ima Ramzan Gitinov, siguran sam da bi ova borba mnogo drugačije izgledala. Naravno, naravno. Jer evo već i sa jako skromnim uslovima koji naši borci imaju, videli smo, došli smo do 4 medalje na najvećem takmičenju amaterskom MMA. Još 15 sekundi do kraja, dominacija najboljeg borca na svetu, najbolje rangiranog borca u svetskoj MMA organizaciji, Ramzana Gitinova, višestrukog evropskog, afričkog šampiona, azijskog, kako god. Svaka čast našem Veljku Aleksiću, čestita mu na zaista sjajnom izdanju na ovom svetskom prvenstvu. Naš Veljko Aleksić je pobedio prvo Džoveta Santanu iz Angola, onim sjajnim Daraš Čovkom, pa imao veoma težak meč i pobedio je Jordana Littla iz Engleske, a onda napravio po meni sigurno veliko iznenađenje kad je pobedio predstavnika Sjedinjenih Američkih Država, Lestera Betresa, osvajača panameričkih igara i članak Renzo Gracie Akademije iz Houstona, ali zaista žeb nikako mu nije bio naklonjen. U polufinalu naišao je na višestrukog svetskog, evropskog, azijskog, afričkog šampiona, borca koji ima tri puta više bodova od drugoplasiranog na svetskoj rang listi. Dakle, najveće ime svetskog MMA, naravno kada pričamo o ovom amaterskom delu, Ramzan Gitinov ide u finale i bit će veliko čudo ako i ovoga puta ne postane svetski šampion. Koba? Naravno, ostaje žal za
da kažemo, tim finalom i borbom za zlatnu medalju najsjajnije odlučuje, ali svi trebamo da budemo i ponosni i srećni za uspeh koji je ostvario i Veljko i cela naša reprezentacija. Ovo je istorijski moment gde na prvom svjetskom prvenstvu koje se održava na tlu Evrope i to kod nas uzimamo medalje pored reprezentacija koje imaju mnogo bolje uslove, mnogo dužu tradiciju, tako da imamo mnogo razloga za zadovoljstvo čak i posle poraza.